Tako, Jelena, još jedan put dobro jutro. Mi se nalazimo u banci hrane. Kao što smo ranije napomenuli, danas je Svetski dan hrane. A kako ga obeležavamo, reći će nam naša sagovornica Maja Petrović-Kolaković. Majo, dobro jutro. Dobro jutro. Veliko mi je zadovoljstvo da budem danas sa vama ispred kompanije DM. Nama je zaista bilo važno da kampanju Spasimo hranu, spasimo humanost podržimo konkretnim akcijama. Tako da smo se odlučili da doniramo osnovne životne namirnice u vrednosti od preko 2 miliona dinara, koje će putem naših partnera iz Banke hrane biti distribuirani na čak 35 udruženja u 15 gradova širom Srbije. Nadamo se da ćemo na ovaj način dati primer drugim kompanijama, ali i pojedincima, da se uključe u ovu važnu akciju i da zajedno podržimo ovu zaista važnu temu. Majo, samo jedno pitanje. Koliko je bilo teško nabaviti sve ove namirnice? Pa iskreno, imali smo zaista sjajnog dobavljača sa kojim smo sarađivali, tako da zaista imamo dobru saradnju sa svim našim partnerima, tako da je to bio onako lakši deo posla. Verujem da je znatno veći deo posla zapravo u banci hrane, koja, kažem, da ovo dalje distribuira na čak 1200 korisnika širom Srbije, tako da zaista im se zahvaljujem na podršci i partnerstvu u ovoj inicijativi. Hvala mnogo, Maja. Sa nama je i Željko Mitkovski, koordinator ovog projekta. Željko, ponovo se vidimo u jednoj sjajnoj akciji. Kako do sada protiče ova akcija i koliko je zadovoljstvo imati jednu ovakvu količinu hrane za ljude kojima je ona potrebna? Dobro jutro svim gledalcima i hvala vama što redovno pratite aktivnosti u okviru kampanje Spasimo hranu, spasimo humanost, koju je pokrenula Koalicija za dobročinstvo uz podršku USAID-a pre neka nepuna dva meseca. Veoma smo zadovoljni rezultatima, uključio se veliki broj kompanija kojima sa ovom prilikom zahvaljujemo, a kompanije se mogu uključivati i dalje kao i građani. Kompanije se mogu uključiti tako što će uputiti donaciju u robi ili u novcu, a građani mogu posetiti sajt spasimohranu.rs i mogu donirati ili slanjem SMS poruke ili uplatom na račun ili upućivanjem online donacije, a takođe u 68 prodavnica širom Srbije ove nedelje, s obzirom da danas obeležavamo Svetski dan hrane, a sutra Međunarodni dan borbe protiv siromaštva, građani mogu posetiti prodavnice koje se nalaze na sajtu spasimohranu.rs i kupiti neko od osnovnih životnih namirnica i donirati za najugroženije. I poruka za sve naše gledalce je? Spasimo hranu, spasimo humanost, brinemo jedni o drugima i posetite spasimohranu.rs. Mnogo vam hvala što ste govorili za jutarnji program. Mi vam želimo puno sreće u radu i mi ćemo se zaista truditi da ispratimo što više ovakvih humanitarnih akcija. Toliko od mene za sada. Ostanite uz Happy televiziju.